Ćao drugari, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Šta je s mozgom? Dugo sam razmišljala šta bi mogla da bude tema ovog klipa i došla sam na jednu genijalnu ideju. U ovom klipu razmatrat ćemo tužnu sudbinu jednog malog psića. Poslušajmo. What's wrong? Huh? No. What's up? Naravno da se zezam, nije to tema ovog klipa. Mada jeste sladak. I tužan. U ovom videu razgovarat ćemo o nečemu što potresa generacije i generacije. Ljude različitog uzrasta, različitih profesija, ljude svuda na ovoj zemaljskoj kugli. Dakle, reč je jednom zaista ozbiljnom problemu. Taj problem se zove strašni ponedeljak. Postavimo pitanje zašto ljudi imaju problem sa ponedeljkom. Samo još jedan dan u nedelji. Ponedeljak kao početak nedelje maltene dođe kao neka mala nova godina. U suštini, nikada dođe nova godina, ništa se posebno ne desi, ali ljudi vole da znaju da nešto ima početak i kraj i da kada pređete tu neku granicu između stare i nove godine, u ovom slučaju između prošle i ove nedelje, onda zašto to ne bi gledali na pozitivan način, kao neki novi početak, hajde ove nedelje da uradimo nešto drugačije. Ali ne, mnogi ljudi ga doživljavaju veoma depresivno. A zapravo možete da gledate na krajnje pozitivan način. A realno gledano, i ponedeljak, i utorak, i sreda, i bilo koji dan u nedelji zapravo može da vam bude i loš i dobar dan. Mislim da je sve do nas samih, kako mi razmišljamo i kako se mi postavimo. Recimo, za mene lično, ponedeljak je jedan sasvim okej dan. Zašto bi se ja nervirala zbog toga što je ponedeljak? Znači, ove nedelje mogu nešto da počnem iz početka. Drugo, okej, nedelja se završila, prethodna, meni je nedelja zapravo depresivniji dan, nekako čudno miran, čudno tih. Ni da počneš nešto da radiš, ni, ne znam, nekako totalno nedefinisan, lenj dan otprilike. Ali ponedeljak mi je relativno super dan. Vikend treba iskoristiti da se odmorite. I kada se odmorite, znači trebalo bi u ponedeljak da imate više energije za neke nove stvari. Znate koliko puta mi se desilo da mi ponedeljak bude super dan. Evo recimo ja ponedeljkom idem na posao, dođem kući, ručam, završim po kući šta još ima i uveče odlazim na ples. Kada mi se završi trening, ja se eventualno ili prošetam po gradu, ili se vidim sa nekim, ili ne znam, odem kod nekog, popijem kafu sa nekim, ili se jednostavno vratim kući, ne znam, čitam neku knjigu, nešto radim interesantno, ali u suštini bude mi lijep dan, jer sam ga ja tako sebi organizovala, tako sam ga koncipirala. A masu puta mi se desilo da zapravo najodvratniji dan mi bude petak. Jako je kao kraj nedelje, svi se radi kao vikend, kao super je petak. Ako mene neko pita, meni je najretardiraniji dan četvrtak. Jer nekako, utorak mi je tu uz ponedeljak, sreda je tu na sredini, ni tamo ni vamo. A kad dođe četvrtak, pa nije ti ni kraj nedelje, nije ni sredina, nekako tu mi je totalno, nije ni negativan dan, samo je nekako neutralan. Ali opet ja sam i četvrtak tako sebi organizovala, to jest ja sam ga tako organizovala, tako se jednostavno zadesilo da ja i ponedeljkom i četvrtkom imam treninge. Tako da čim odem na trening, da radim nešto što volim i nešto čemu uživam i što mi ispunjava pozitivnom energijom, meni je momentalno taj dan super, nemam razlog zašto da ga ne volim. Ali bez svega toga, četvrtak je što bi naši rekli, nit smrdi, nit miriše. Ali zašto bismo mrzeli ponedeljak? I vam dalo na pamet da vam možda generalno fali da se bavite još nečem u životu, pa da vam zaista svaki dan bude interesantan. Ono što ljudi ne shvataju, to što možda i shvataju, nego uporno zaobilaze tu činjenicu, jeste da apsolutno svaki dan je život. Vi ga proživljavate, trošite vreme, energiju, sebe u tim danima. Dakle, nije život samo vikend i nije život samo otići na odmor jednom godišnje ili, ne znam, imati par neradnih dana. Sve to je život. Čak i kad odete na posao i to je život. I generalno svi ljudi bi trebali, bilo da radite posao po ceo dan ili neki posao koji je sa kraćim radnim vremenom, kada bi svi malo vodili računa o tome da je to sve život i kada bi svi malo pozitivnije razmišljali, onda nikom nijedan dan ne bi bio negativan, zato što biste shvatali taj odlazak na posao kao jedan nerazdvojivi deo i ako ga vi koncipirate i doživite i sebi predstavite na jedan pozitivan način, ako su ljudi pozitivni, ako su nasmejani, ako se završi neki bitan posao ili ako se završi za taj dan jedan deo posla, vi ste već u plusu, znači potrebno je da razmišljate pozitivno. Je, kao super, nema veze da li ponedeljak ili utorak, ja sam danas nešto završio, ja sam danas nešto uradio i ja sam danas bio koristan, dao sam nešto od sebe. Ali zašto mrziti ponedeljak?
Mislim, kako god brutalno zvučalo, ali pročitala sam jednom na internetu rečenicu, nije vam ponedeljak kriv što je vaš život dosadan. Zapravo, život nikada nije dosadan. I nemojte nikada reći da je život dosadan, jer bukvalno ovako u 2,5 sekunde život može da vas podsjeti da je tekako interesantan. S tim što kad život je interesantan, onda nisu to uvek samo lepe stvari, nego su i ružne stvari. Tako da nemojte nikada reći da je život dosadan. Nikada nije. Zato, kada dođe taj ponedeljak, nemojte ga doživljavati katastrofično. Doživite ga kao jedan novi početak. Jer ako i ponedeljak vam je dosadan, verovatno će vam i utorak biti dosadan i to tako sreda, četvrtak, petak. Ubacite nešto u vaš život što će vas razveseljavati. Ne mora to da bude ništa preveliko. Naprimjer, možete da organizujete da ponedeljak za vas bude, ne znam, kad se vratite sa posla, to bude dan za filmove ili dan za vašu omiljenu seriju. Ne znam već koje su vaše interesovanja. Moje interesovanje je ples. I verujte mi da me ne mrzi. Nije me mrzelo ni kada sam bila na faksu i kada sam studirala i kada sam bila u obavezama do guše, nije me mrzelo da dođem kući, da budem kući možda 2, 3, 4 sata koliko već taj dan ima vremena i da se spakujem i da odem na ples. Naravno, tu treba imati razumevanja i da ne radimo svi iste vrste poslova. Baš iz tog razloga vam kažem, nađite nešto u svakom danu, pa makar to bila i neka tako malo pasivna stvar, ne znam, zamotite se u neko ćebence, skuvajte sebi kafu ili neki čaj, sipajte sebi čašu nekog omiljenog pića, šta god, i pustite, ne znam, gledajte na Netflixu, na YouTubeu, šta god je vama zanimljivo, ne znam, pozovite nekoga na kafu, na kraju krajeva odspavajte, pa onda ustanite, pa ne znam, pročitajte neku knjigu, poigrajte se sa vašim psom, sa mačkom, nebitno je, ali suština je da vi uvek imate moć da sebi učinite dan zanimljivijim i da svaki dan živite. Neki malo aktivnije, neki malo pasivnije, ali suštinski svaki dan možete učiniti zanimljivim. Da jednostavno zaboravite da je ponedeljak, da zaboravite da je utorak, da je to nebitno. Ok, naravno, uvek ćemo dati prednost vikendu zato što kao imamo ceo dan vremena, možemo da isplaniramo neku aktivnost koja duže traje, kao što na primjer neki izlet ili ne znam ni ja šta već vam padne na pamet. To stoji, imamo više vremena, ali nije to suština moje priče. Suština moje priče je da svaki dan je život i da svaki dan može da bude lep na neki svoj način. Evo, daću vam ja jedan svoj primjer. Ja mrzim zimu. Dobro, mrzim, možda mrzim prejaka reč. Ne volim je. Ajde, ne volim hladno vreme, ne volim kišu, ne volim sivilo, jednostavno ne volim. I sad bi ja mogla da opustim sebi da to mene baci u neko tako letargično stanje i da sam ja sva smorana, ja sam sva nikakva i da ja onda idem i gunđam ko neka baba zato što je napolju očajno vreme. Zašto bi ja to uradila kad će to samo mene da učinim negativnim? Ja ću se osjećati loše zbog toga. Zašto bi ja to sebi radila? I vidite, baš zbog toga što ja mrzim to sivilo, to je jedan razloga zašto u mojoj sobi su zidovi kao što možete vidite narandžasti. Zato što pre su bili pastelni, zato što sam ja bukvalno u fazonu, bez obzira na to kako je napolju, ja želim da stalno bude vedro i veselo u prostoru u kojem se ja nalazim. Naprimjer, da ako ne bi bilo i ovakvih dana koji su svi, verujte mi, napolju je očajno, danas stvarno je očajno, ja ne negiram da je očajno, ali kada ne bi postojali ovakvi dani sivi i kišni i svi nikakvi, ja onda ne bi znala koliko sam zapravo srećna kada dođe neki mart ili april, pa kad grane sunce, pa sve ozeleni, pa onda izađeš napolje, pa samo staneš na ono sunce, bukvalno osjećaš kako ti onako blago greje kožu, sve ti je lepo, i pevaju ptičice i sve miriše, sve ti je predivno. Izuzet ćemo jedino alergije koje su i mene počele da hvataju u poslednje vreme, ali na vezi ja ih apsolutno ignorišem. Samo da je sunce. I dakle, kad ne bi bilo ovakvog sivog vremena, ja ne bi znala kako je meni lepo kada grane sunce. I šta sad? Ja treba da živim od aprila do, ne znam, sredine oktobra i onda od oktobra pa do aprila dok ne dođe to isto proleće da kunem svaki dan zato što je sivo, zato što je kiša ili zato što je hladno ili zato što je pao sneg. Naravno da ne. Suština ovog mog primjera jeste pozitivno razmišljanje. Dakle, moramo imati i sive i loše dane i moramo imati dane kada smo zauzeti da bismo znali koliko su nam bitni dani kada smo slobodni i u suštini ne treba da padamo u depresiju zbog toga jer jedno ne može bez drugog. Ne biste mogli da ponesete ni da konstantno radite punom parom, a opet bilo bi vam dosadno i da ne radite nikad ništa, jel tako? Znači, potreban je neki balans, potrebno je da imamo i od jednog i od drugog i da to kao tako prihvatimo i da gledamo na jedan najpozitivniji mogući način. Dakle, nemojte da mrzite ponedeljak. Stvarno, nije ponedeljak kriv. Mi smo krivi i kako mi razmišljamo, ponedeljak je samo još jedan dan u nedelji, ali jeste još jedan novi dan u našim životima, a ne znamo koliko ćemo ih imati. To se zapravo nikada ne zna. I treba vrednovati svaki dan. Kada biste znali da je ponedeljak, to baš ponedeljak, vaš poslednji dan u životu i da vas sutra nema, kako biste iskoristili taj ponedeljak? Ne biste cijel dan kukali zato što je ponedeljak? Naravno da ne. Tako da,
pozitivno razmišljanje. Volite i ponedjeljak, i utorak, i sredu, i četvrtak, petak, subotu, nedelju. Svaki dan je lep. Da, isto bi htjela da kažem. Ona priča kao, fali jedan dan između subote i nedelje. Pa, možda bi bilo lepo da postoji. Ali, u suštini, ne fali. Jer i da imamo taj jedan dan između, to vam je kao ono u školi ili na fakultetu. Da sam imao još jedan dan. I da imate taj još jedan dan, opet bi vam još jedan dan falio i to je jednostavno tako. Nadam se da vam se dopala ova epizoda. Ako jeste, kliknite dole like. Ako želite ostavite neki komentar, subscribeujte se. Ne mogu da verujem da sam to rekla. Kao redi, ajde, ipak je ovo 16. epizoda. Mogla bi malo da krenem da upotrebljavam te youtuberske fore. Šta je ovo s ovim rukama? Dakle, ako vam se svidjelo, lupite like, subscribeujte i do sljedeće epizode. Ćao! I ne hejtujte ponedjeljak.